Pušaj! Joj, tako ti je to, prijatelju, kad prave ovolike zgrade, a male liftove. Šta to prio ne može da uđe? Pa vidite koliki je. I ti kažeš da si uzeo meru u milimetar. O, majko, ja sam merio visinu sobe, a nisam imao u vidu vrata. Pa dobro, kako sad misliš da ti ovo uđe matematičaru? Ma kakav matematičar, juče je dobio keca. Žiko, moramo da nađemo neko rešenje. Ej, ajde da probamo po prečki. Ajde. A vidiš da ne može, malo je predsobno. Pa šta da radimo? Sad, da rušimo zid. Pa zar za ovo malo da rušimo zid? E, to što malo fali, to devojci sreću kvari. Prijatelju, donesite steru i čekić. A, to ne dolazi ovdje. Pa ovako lepi skupoče normalno. Pa nema druge, donesi alat. A šta se sad buniš kad si kriv za ovo? Sad ću ja ovo sve sam da oblikujem lepo, a vi idite dole po resto po nameštaj. Ne živim. Budi nežan. Očet. Jeste ga sredili? Jesam. I to param parča, vele majstore. A ja ga samo jedan put čupim čekićem, on se raspade načisto. Ali ništa se ne brinite, sve ću ja to ponovo da vratim kako je bilo. E onda požurite da sredimo dok deca ne stignu. Momci, evo tu, nosite na treći sprat. Pa gdje si bre, prijatelji? U ormanu. Pa šta radiš tu? Montiram regal, a ti pazi kako ulaziš. Slušaj, ostavi to Jeleni i prije ruki. Ajde mi pomogneš nešto. Ajde. Dobro ljudi, pa šta vi to radite? Pa nameštamo.